Ja sam glas tvog DNK. Da li si spreman da budeš srećan? Tri sunca. Da li si otvoren da čuješ svoju dušu? Oj, zoro. Da li veruješ da možeš da izlečiš sebe? Da? Onda zaigraj sa mnom. Mi smo jedno, ja sam ti. Ja sam kolo. Igrale se delije, a sve zemlje Srbije. Igrale se delije.